uopšte, dragi moji, na kanalu Lenorma Ela. Hvala što ste tu, hvala što ste sa mnom. Ovo će biti generalno čitanje, znači jedna gospođa dama je tražila, ona je ubeđena da njen partner je nju ostavio zbog druge i da su tu, zbog druge, oprostite, da su radili neke stvari koje nisu normalne, tako bih ja rekla. Vidite kako, nekad znamo da zalutamo u taj svet tame i da prefrljamo krivicu na nešto što nije tako. Mada danas je vreme neiskrenosti, danas je vreme laži, manipulacije, što i ja negde opravdavam gospođu. Zato ćemo uraditi ovo čitanje. A na kraju ću opisati jedan običaj ili kako vi kažete ritual, ali ja želim taj reč, volim taj reč običaj. Znači gospođa smatra da je rađeno i zato je partner otišao od nje. Da li je to tako ili da li je njegov izbor? Vidite, ako se pronalazite i ako imate takav problem, da sumnjate, ovo čitanje je za vas. Ovo čitanje je za vas. Znači ovako, odvojit ćemo karte, odnosno osobu, da vidimo kakva je ta osoba i vašu priču. Kakva je ta osoba za koju gledamo čitanje. Mislite na vašu osobu. Dobro, dovoljno. Kakva je ta osoba? Ta osoba je bila usamljena, znači ovdje vidimo već par, možda ste u nekim zrelim godinama. Osoba koja voli avanture i osoba koja želi da avanture da, definitivno osoba koja želi avanture. Znači, vidimo jedan, znači sad tako dam opis ko može da gleda i za koga bi ovo rezonovalo. Ja bih rekla da su ovo osobe u jednim zrelim godinama. Proleće mi je jako bitno, za neke možda i jesen da bude, možda budete rođeni u tom periodu. Tako da bih rekla da opišem malo situaciju. Znači, da, ovdje se pojavljuje treća, mlađa osoba, ne ulazimo u to, mlađa osoba, znači, da, mislim da ako se mlađa od vas, recimo što gledate, ali mlađi od vaše osobe, tako da je vaša osoba negdje i dosta ovdje darovala i dala, rekla bih, i poklonila toj drugoj osobi. Da li je tu nešto rađeno ili nije? Znači, nastavljamo priču. Ovdje imamo elemente od ovan, bik, elemente od vatre. Ajde da vidimo da li je rađeno nešto ili je to njegov izbor. Po svemu ovdje meni liči da ovdje se radi o jednoj osobi. Da, postoji nešto, definitivno. Pa ste bili, postoji nešto, da, ljubomora. Vidite kako. Nije mi se ukazala neka negativna, ukazala mi se negativna energija, ali ono što mi se ukazalo ovdje, da, osoba je neiskrena. Osoba je neiskrena, ja bih rekla da je ova osoba igrala ne samo kod vas, neiskreno, i kod te treće energije što gledamo, nego već ova osoba je imala još nekog. Znači, osoba koja želi da flertuje, koja želi da se zabavlja, koja želi da ulaže u avanturu, tako bih rekla. Znači, da postoji nešto, da, definitivno možda ta treća osoba s kojom je ja ću pričati iz mog ugla, ne znam, darovao,
dao i kako god, možda se je poslužila nekim neiskrenim potezima da bi ga zadržala kraj sebe. Da. Odnosno nepoštenim igrama, ali znate šta? Ova osoba za koju gledate čitanje definitivno postoji nešto što niste samo vi dve, ja ću pričati iz mog ugla, nego postoji nešto još dublje. Da. Da, postoji neiskrenost i postoji ovdje, znači, čežnja i kod te treće osobe da zadrži, ali ovdje je u pitanju interes. Interes definitivno, znači interes, pa čak možda je ovdje i dato nešto veliko i osoba se poslužila lepim rečima, lepim gestovima da zavede vašu osobu. Ali šta se dešava? Dešava se to da i ta osoba nije jedina u životu ove osobe. Nije jedina, zato što, da, definitivno ovo je neko, znači gledamo, postoji definitivno nešto što je osoba radila, da li se poslužila, ne znam, nekim budalaštinama, vrlo moguće. Ja ne znam da li zna neko da to se vraća 3 put više ukoliko je nefer i nekorektno tamo gde ne treba, ali poslužila se, čime se poslužila, ne znam da li ima smisla da otkrivamo, ali znate da sam ja radoznala pa ću probati da otkrijem. Ali ja bih pre rekla da je vaša osoba pala na lepe reči, obećanja, ne znam, ja sam bolja, ja sam ta koja zna da te voli, ja sam ta koja će ti pokloniti, ne znam, život, a obećanje su bili i sa strane vaše osobe, da se razumemo. Da se razumemo, tako da ovdje se radi o jednom playeru. Da, ovdje imamo i bika. Imamo i škorpiju. Hajde da vidimo čime se poslužila ova osoba. Ovo čitanje je tražila jedna dama, možda rezonuje s njom izdaja. Izdaja, znači vrlo moguće, vrlo moguće da je osoba, znači ovaj dek je takav i samo za toga i koristim, da je tražila, ne znam, pomoć, da joj pripomogne neko da ovu vašu osobu zadrži vašu. Sad, zašto kažem vašu? Kad vas je ostavila na cedilu. Znači, pomoć od neke osobe da joj pripomogne, da. Ona ga je zavela lepim rečima, definitivno, znači ja sam ta koja ume s tobom, koja će ti dati dom, mir, ne znam, i tako dalje. Ipak, da li je nešto rađeno, ne mogu da kažem, ali mogu da kažem da vaša osoba je potpala pod uticajem te treće energije. Ja ću da ti zalivam cveće, ja ću da ti rodim djecu, ne znam, ali zašto je to radila? I vaša osoba trenutno, ako nije, hoće, bit će u jednoj stagnaciji. Tako da ovdje vi ste već negdje i postavili granice. Kad ova osoba uvidi da jednostavno kralj mačeva, znači uvidi da je pogrešila ili uvidi svoju grešku, ja mislim da vi ovu osobu nećete nazvati. Nećete nazvati jer vama dolazi nešto bolje. Ukoliko niste počeli neku vezu, hoćete, jer dolazi osoba koja može da bude neka razlika u godinama. Tako da, ako me pitate da li je ovdje nešto rađeno, ovdje je rađeno mudro, ja bih rekla mudro, onako
pao sam na lepe reči, ne znam na šta, na obećanje i tako dalje. Neće ova osoba ostati s ovom osobom, da, definitivno. Ovdje predstoji kraj. Da, vi ste bili strpljivi i vama dolazi neko novi, možda je već ušao u vaš život, a što se tiče možda je već ušao ako nije hoće. Tako da ova osoba imat će moment kada neće vidjeti jasno stvari i situaciji, kada će biti povređena. Znači svako zlo se vraća u kom obliku ne znam, ali vidimo da ukoliko osoba je bila fair, korektna i sjela za stolom i rekla slušaj, ne možemo dalje ili kako god, sasvim je u redu. Ukoliko je igrala ovakvu igru, kao što smo već vidjeli, znači iza vaših leđa, vidimo da osoba očekuje to što očekuje. Tako da žao mi je, nije moje da sudim, ali mislim da će ova osoba imati problem i sa drugim osobama, znači totalno rušenje. Znači ova osoba nije bila fair, odnosno nije igrala po zakonima univerzuma. Tako da ako se pronalazite u ovo čitanje, onda uzmite, naravno uvijek kažem, rezerva uvijek mora da postoji jer ovo nisu lična čitanja. Osoba vas je povredila. Vi ste, dok ste čekali, ne znam, čekali da se javi, da dođe, ne znam, osoba se zabavljala. Ali ono što mi je specifično i karakteristično, da niste samo vi dve, ja ću pričati, rekla sam da se ne ponavljam iz mog ugla, postoji ovdje još neko. Tako da li je rađeno nešto, pa postoji nešto, ali više je ovdje radila mudrost, lepe reči, pa ne znam, ali to sve iz neke koristi, tako da ako želite ovu osobu nazad, imat ćete. Ovdje se radi o zreloj muškoj osobi koja možda je bila na nekoj funkciji ili na nekoj poziciji, znači čak možda je bila povezana sa nekim imala je neki autoritet, neku moć. Tako da, šta mogu drugo da vam pomognem, da bi vi shvatili da li ovo je za vas čitanje ili ne. Znači ovdje dobili ste vi informacije možda ili nekako ste, informacije. Karta informacije negdje govori da ste dobili, ali pripazite, sve informacije što ste dobili nisu tačni. Nisu tačni jer postoje ovdje neke ljubomorne osobe, situacije, ljudi kako god koji su hteli na neki način da doliju vatru, tako bih rekla, na vašu muku. Tako da vi, dragi moji, što se tiče vaše osobe, da li ste samo vi, znam da li ste samo vi ili postoji još neka treća osoba, to pitanje mi je postavila gospođa u privatno čitanje. Ja sam rekla na početku, ne, ovo je neko ko želi avanture, ko želi da bude. Niste jedini, vi dve ovdje postoji, znači ovdje je možda čak bila i paralelna veza, osoba je puno tajni, tako da, ona ima kontakt, komunikaciji s drugim osobama, želi, kao ono, niste jedini, niste vi dve jedini. Postoje ovdje još neke osobe, tako da, što da kažem, nego, eto, takvo nam je čitanje, takva nam je tema, znači, osoba ćete dobiti ono što zaslužuje, mislim, čak možda je bilo ovo neka paralelna veza, ali šta, osoba ima još nekog. Znači, ovo će biti 5, već smo 5, kako bih rekla. Tako da to bi bilo to. Ono što mi je jako bitno, vaša energija. Vama dolazi nova osoba u život, s kojom ćete baš imati i ljubav, i miran dom, i spokoj. Ako nije, sigurno će.
Ajde da vidimo za vas što gledate prvu grupu. Dosta vazdušna energija, već sam rekla. Da, vreme je da izađete iz tame. Vreme je da izađete iz tame, da jasno sagledate sliku, da završite taj karmički period, taj bolan period, a jeste bolan i negdje karte vam savjetuju da je vreme da se pokrenete. Ajde da vidimo još neku kartu, vi što gledate. Da, znači da otključite nova vrata, novi ciklus i novo poglavlje. Da, miran dom, mirna porodica. Da, dolazi vam osoba definitivno, tako da to bi bilo sve za moju prvu grupu. Ovo čitanje uzmite, kao što kažem, uvek s nekom rezervom. Znači, nije lično čitanje i ne može u potpunosti da rezonuje. Znači, ovo je baš bilo ono trougao, ovdje se pokazalo da je četvorugao. Ali vama dolazi nešto bolje. Da. Ajde da vidimo šta kažu anđeli za vas, ipak ste mi vi bitni. I vaša energija. Da vidimo šta kažu anđeli za vas. Da, vreme je da jednostavno otpustite ovo. Da se prepustite životu. Kao što smo dobili, znači, da, igra. Vreme je za radost. Unesite radost u svoj život. Da, doživjeli ste, znači svi mi pravimo greške i verujemo u nemoguće. I vreme je da osjetite da ste živi, jednostavno da ste posebni, da ste drugačiji. Pa Boga mi skidam kapu poslije svega ovoga što ste prošli i posebni ste, drugačiji ste, da. Imate vi neke darove, definitivno, na kojima treba da radite i da se posvetite. Da, rekla bih da ovdje dolazi osoba s kojom ćete imati baš ono što kažu ljubav iz bajke. Da, posle ovakve muke i zaslužili ste, da. Karta koja mi je ovdje ispala, očistite tugu, i to je, znači, samo ovdje ću završiti čitanje. Očistite prošlost i očistite tugu, jer vas očekuje nešto bolje i nešto drugačije. Otpustite, ovo ne vredi, mislim, nije moje da ja sudim nekome, ali vi ste možda neki već i otpustili. To bi bilo kratko čitanje, nadam se da vam je bilo od pomoći, a sad, kao što sam rekla, opisat ću jedan ritual, običaj za mir i blagostanje u porodici. Ne volim da to radim, ali evo, pošto ste htjeli, dobila sam mnogo poruka. Znači, sve što treba je da, samo da maknem ove karte, baš su onako loše. Samo da zaustavim video. Znači, nema potrebe samo sam izvukla anđelske karte da nam budu da privučemo dobru energiju. Ovo što ću ja sad opisati, možete slobodno da uradite, jer nikad ne možete da naštetite sebi, ani drugima. Jednostavno, to je jedno čišćenje, jedna duhovan običaj. Sve što vam treba je sveća, da li bela, ja uvek koristim žutu sveću, crkvenu, ali ne mora, znači može bela. To mora da bude, ne znam, mora da bude, ne mora da, samo nemoj da bude subota, dan subote. Znači, upalite tu sveću, ako imate krsnu slavu, zavisi koji veroispovesti ste, neka vaša slika, porodična slika, uvek bude pored ikone vaše krsne slave.
I sve što treba da, znači, uvek držite u kući bar jednom mjesečno bosiljak, lavandu, okadite. I ja dodajem recimo ruzmarin i papir na koji napišem imena, znači imena, i kad se to radi, taj običaj, uvek imam nešto iz prirode. Ako ne možete da nađete bilo koje cveće, bilo koje, samo da ne bude neko, ne znam, ruža i tako dalje. Mora da bude nešto, ali bosiljak mislim da svako ima, lavandu, kako god. I sve što vam je potrebno, da, znači, za ovo je samo da sedite u miru i pomolite se svojim rečima za blagostanje u porodici. Najbolja molitva je ona molitva koja se čita iz srca. Postoje i molitve koje se čitaju za mir u domu, i to radite recimo ponedeljak, sreda. Vatra, znači vatra označava da sagorevamo negativnu energiju. Možete to da upalite sveću, zato se pali ta sveća. Onda imamo, znači dok radite to, možete da imate čašu vode pored sebe, znači za mir i za blagostanje u porodici. To je jedna, i odmor vas, znači kad osjećate umor, nemir, dobro je da uradite ritual, ajde da kažemo, afirmacije s belom svećom, vodom i šta je još bilo? Ne znam da li vi koristite, a trebalo bi, pa već sam navela 3 biljke koje trebate da imate uvek pri sebi. Samo da pročitam, da vidim šta će nam se otvoriti ovde. Da, dopustite, kaže, pa upravo to, znači dok radite to, izražavajte zahvalnost za ono što već imate, što vam je naš Bog stvoritelj dao bez razlike koje ste veroispovesti, i molite, znači kaže, prvo molite za druge pa onda za sebe, tako da nikad nemojte da zaboravite da se pomolite i za drugog. Upravo ovdje me je to podsjetilo. Zato što kad molimo za druge, u stvari mi molimo za sebe. Znači, ako ne možemo za nekog drugog ništa da uradimo, kaže, bar se pomoli za tu osobu. Tako da to je, znači, ja ću opisati ovaj ritual, znači, nemojte samo subotom da radite, jednom mjesečno je dovoljno, a kad osjećate umor, nemir, dovoljno je bela sveća i ono već što sam nabrojala, tako da imajte pozitivnu viziju uvek, znači nemojte, kako mi ništa ne ide, kako sam ja jadna, znači budite kreativni, slavite univerzum, slavite Boga, slavite ono što imate. Znači uvek ima razlog da nešto slavimo i da nešto veličamo. Zato negdje u Svetom pismu piše slavite Boga i radujte se. Mislim da 365 puta se ponavlja ne bojte se. Znači tražite njegovo vođstvo. Tako da oni koji veruju, u redu. Oni koji ne veruju mogu da koriste, ne znam, jogu, meditaciju, kao i ovdje prva slika koja me asocira na neku, znači, druženje, joga, meditacija, afirmacije, pozitivne, tako da otrgnete negativnu energiju i od kuće i od sebe. Znači, to su 3 stvari, ništa ne možete da pogrešite. I naravno uvek izražavajte zahvalnost za ono što imate. I uvek tražite volju Boga i volju univerzuma.
ne nečiju drugu volju. Tako da, to bi bilo to. A mi se vidimo, dragi moji, da, evo i na kraju imamo kartu koja kaže da, priroda. Napravite promjene uz pomoć svetla, ja bih tako rekla, uz pomoć svetla, jer posle tame, znači uvek dolje sunce, popravite sebe, odnosno pročistite sebe, karte koje kažu da opet nam je priroda jako bitna, znači to su naši Božji darovi, i nemojte da nikad se dvoumite, pa šta, ako, pa šta, samo vi verujte. Verujte da ono što mi dajemo univerzum nam vraća, recimo ako se žalimo, pa kako je meni teško, pa to, ne znam, rađeno mi je, pa ne znam šta. I mi prizivamo negativne energije. Evo, baš ovdje imam ikonu, to su male ikonice, Božju majku, verovatno sam s razlogom dohvatila, tako da možete da se pomolite. Rekla sam, vaša molitva je najjača molitva. Ono što mi ovdje karakteristično imam, izvukla sam, znači, isto, ne znam, ikonicu koja neko ko gleda ili sluša, neka očekuje radosne vesti što se tiče porodice, da. Radosne vesti što se tiče porodice, može tu da bude neko proširenje porodice, tako da to bi bilo to. Znači, ovo je jednostavan običaj koji treba da primenjujemo radi sebe i radi porodice. Znači, mir treba da imamo u srcu prvo i ljubav, pa onda za druge. Ne možemo mi sad da molimo, a kroz 5 minuta da kunemo, pa ne znam, da ogovaramo, pa da idemo po komšinicama i tako dalje. Mislim, to ne ide. Pa bilo koje veroispovesti da sam. Tako da to bi bilo to kratko. Ja ću ovo opisati, pratite moje objave. To bi bilo sve, a mi se vidimo u neko drugo čitanje. Pozdrav!